Uvek gledamo da to publici bude interesantno. Zapravo neki naš vrlo bitan cilj je da to subotičkoj publici bude zanimljiv i da su tu i razni žanrovi, i razni instrumenti, i razni sastavi i to će biti tako i ove godine. Očekujem da u roku od nekih desetak dana da ćemo izbaciti program cele koncertne sezone, znači za celu godinu do decembra 2015. godine ćemo znati sve koncerte koji će biti. I mogu da kažem da ćemo ove godine stvarno imati veoma interesantnu i raznovrsnu koncertnu sezonu.